Posle dvogodišnje pauze teniski klub Pirot organizuje novi turnir za seniore i decu povodom slave grada Velike Gospojine. Prizor više nego lepa, a vreme ide na ruku svim ljubiteljima belog sporta koji su došli da odmere snagu i veštinu na ovom turniru, a ima ih sa teritorije celog okruga. Imamo 30-ak odraslih, to je glavni turnir i 30-ak mališana koji su od ove godine praktično počeli da treniraju. Turnir je u ime slave grada. A, to je danas, sutra i preko sutra, u nedelju ovaj, završavamo i delimo ovaj, nagrade prigodne za eh, takmičare. Svi su danas dobili učesnici majcu eh, sa amblemom teniske klub Pirot, a u, u nedelju će prva tri plasirana igrača dobiti prvo plasirani 15, drugo plasirani 10 i treće plasirani 5000, ne u, u novcu, nego u sportskoj opremi koju smo već obezbedili. Ovaj lep sportski kompleks ove godine zvanično je na upravljanje predat Gradu Pirotu. Odluku su, kaže Jovanović, jednoglasno doneli članovi upravnog odbora kluba, a Grad, odnosno sportski centar Pirot, koji gazude kompleksom, uložio je značajna sredstva da terenima vrati stari sjaj. Na upravnom odboru teniskog kluba Pirot doneli prošle godine odluku da, ajde, tako kažem, poklonimo teniske terene Gradu Pirotu u saradnji sa i gradonačelnikom i sa njegovim najbližim rukovodijocima. To smo uspeli da završimo ovaj, pravno kako to treba i teniski tereni su prešli u nadležnost, odnosno u vlasništvo grada Pirota. Posle žreba prijavljeni igrači izašli su na teren. Pobjednik će se znati u nedelju kada se igraju mečevi polufinala i finala. Uzbuđeno smo zabeležili i decu polaznike škole tenisa koju ovaj klub organizuje. Zato što moj omen je nis tenis. Tenis? Gledaš tenis? Sa tatom, da. dekom? Da. Omiljen je tenis Rijedjoković, a još neki? Ne. E, jesi imala prilike da, pro, da se oprobaš u tenisu ili je ovo prvi put? Pa ovo je prvi put. prvi put. Zašto si izabrala baš školu tenisa? Pa zato što nekako je baš lepo i sportski. Jesi sama izabrala? Sama sam izabrala. Je li voliš da gledaš Novaka Đokovića? Čula sam ovo. Volim. Sama? Voliš, je tako? Mhm. Uh -huh. Naravno je da volim. Ova godina je za sve koji dođu na, na teniske terene besplatno u, i učlane se u teniski klub Pirot. I za one od 5, 6, 7, 8 godina i za one od 50, 60 godina. Kogod želi da dođe da malo igra tenis, izvolite, dođite. Besplatno je, učlanite se u teniski klub Irot. Teniski klub Irot u gradu na Nišavi ima dugu tradiciju. Osnovan je 1986. godine. Osnovala ga je grupa entuzijasta, zaljubljenika u beli sport. Vremenom je klub dobijao na masovnosti. Pored muške negovao je i žensku tenisku sekciju. Klub je bio polazna osnova mnogim mladim ljudima koji su svoje sportske karijere nastavili u drugim klubovima u zemlji i inostranstvu.